Evo i sunce nas pozdravlja u Lucernu. Vreme da se razilazimo i da potražimo duh Balkana u ovom gradu. Na koju ću stranu? A ja bih ovde desno. Onda ću ja ovde levo. Vidimo se. Ajde, kasnije. Ajde. Sopstvenom navigacijom stvaramo uspomene. Hvala, Dankeschön. Upoznaj grad. U petak u 20.30 na našem prvom programu. Hvala, ja. Udaćeš se dva, tri puta. Neka, samo vi sipajte.